javnosti zdužno. Štampom jutra predstavljamo sa direktorom borbe Andrijom Jorgićem i našim gostom analitičnom Ibrom Ibrahimovićem, a i članom glavnog odbora SPS-a. Biće dosta pitanja za vas, gospodine Ibrahimoviću. Dobro jutro. Ćemo odmah ono najdje. Dobro jutro. Prvo dobro jutro, kažeš. Mito, pa popiješ kaficu kao čovek, kao u tebi koži, razumeš? Da budeš čovek i nas budeš čovek. Vidjet ćemo vas, ali ne brinite, nećemo odmah. Sad vi razmišljate u kom trenutku. A da krenemo od gospodina Jorgića. U Evropi nemamo većeg saveznika od Mađarske. Aleksandar Vučić ugostio Tamaša Šujoka, predsjednika Republike Mađarske. Pa dobro, to je, ajde kažemo, istorijsko pomirenje na nivou pomirenja Britanaca, tako i Francuza, koga je bilo, ili Francuza i Nemaca. Ne, ali svakako dokaz, ne samo pomirenje, nego dokaz kako treba da se radi u budućnosti i da neki koji nam nisu nikada bili u istoriji prijatelji, malo uopšte pričati jesu u istoriji, nekad smo zajedno ratovali protiv Otomanske imperije. Malo, ali više smo imali aktualnu problematiku da mi od neprijatelja bukvalno stvorimo prijatelja, čak ih zovemo i braćom, dokazani, mislim da je to recept i pelcer kako treba da radimo u budućnosti sa drugim zemljama. To sa Hrvatima, na primjer, nije moguće nikako. Ja ne pričam o našem okruženju sa bilo bi lepo, ali ja mislim da je to... Nego pričam sa našim okruženjem na severu. I mislim da uz Mađarsku, tu je svakako i Slovačka i Češka i treba još da produbljujemo odnose, jer mislim da ta interesna prijateljstva su ona dobitna kombinacija. Da jednostavno se vežemo i ekonomski i na drugi smisao i drugo mi smo vezani i povezani teritorijalno i jednostavno treba da nastavimo tako i da stvaramo nova prijateljstva do Poljske. Srbe i Mađari i Srpkinje. I upravo će oni biti oni predlagači za konačan prijem Srbije u Evropsku uniju, da konačno dođemo i zvanično na mesto gde nam pripada, gde živimo, gde postojimo, gde razvijamo svoju ekonomiju, gde nam žive deca i da jednostavno stvorimo više mogućnosti da se deca vrate, da ovde žive, a oni koji su davno otišli da se naravno ovde nastane. Dok, gospodin Ibrahimović, Ibro, spremi odgovor, mi idemo na teren. Da, pričat ćemo o Evropsku uniju. Dok spremite odgovor. Da je, pa valjda je došao spreman, mislim, ja zato da zovemo, otkud znam. Ali ima više vremena sad ovako, zašto? Ne znam, gospodin Ibrahimović, šta mu je danas, hvala. Šalimo se malo. On je moj dedo. Znam, šalim. Da li je pas najbolji čovekov prijatelj? Šta misliš? Da, to se ogleda i o mnogobrojnim zadacima u kojima psi znatno olakšavaju i pomažu ljudima. Koje programe prolaze obučeni psi i u čemu sve mogu da pomažu svojim vlasnicima? Ovog jutra proverava naša Dragana Aleksić. Dragana, juče sedem sa kumom na kafu, oko mene samo neke mačke idu. Neće da se odvoji mačka od mene. Psa nigde nema kad se pojavim. Pa, šta reći? Više te vole mačke. Da. Dobro jutro, još jednom i od mene. Sa nama je, verovali li ne, ovoga jutra nemački ovčar koji je prepametan, poslušan i on nije samo kućni ljubimac. Psi generalno nisu samo kućni ljubimci, već mogu biti i lekari, i pomagači, i pomoći nam u mnogobrojnim situacijama, što smo i videli prilikom vremenskih nepogoda kada su, recimo, u pitanju bile i poplave i zemljotresi. A ovoga jutra je sa nama Aleksandra Bjelić. Ona je dreser i ona je sada trenutno na obuci upravo sa Kirom, ili se Kira zove. Šta ti sad nju obučavaš i zašto će ona biti spremna? Pa, u suštini, ona prvo prolazi ispit socijalizovanog psa koji svi psi tog uzrasta trebaju da prođu. Šta to znači? Pa socijalizovanog psa da on zna da se ponaša u nekim normalnom okruženju, na ulici, normalnim situacijama, kako da postupa s ljudima, kako da postupa s decom, sa drugim životinjama. To znači da onda ti bez problema možeš nju da vodiš i bez korpe, odnosno... Pa u suštini to bi po zakonu trebalo. Svaki veći pas bi trebao da ima korpu, povodac do 8 sati uveče, sad u zavisnosti da li je letnji period ili zimski period, ali to bi trebalo da se poštuje, bez obzira što je pas socijalizovan, prosto imamo i drugih faktora kao što su drugi psi, deca i tako dalje. Kako dresura pasa može da nam pomogne i u podršci ljudima, što psihološkoj, što u nekim vanrednim situacijama? Pa u suštini, mislim, sama dresura može dosta da nam pomogne jer mi time stičemo kontrolu nad svojim psom i možemo da
preupredimo neke situacije koje bi se desile, eto, da pas možda nije prošao ispit socijalizovanog psa. U neformalnom razgovoru ti si mi rekla da će ono biti za pretraživanje ljudi po ruševinama, da je to neki tvoj cilj? Pa jeste, da, to nam je bio primarno cilj, međutim, ovo ispostavilo se da to baš i nije istina, da mi baš i nemamo takve timove ovde. Tako da sam se ja preusmerila na nešto drugo, to je trenutno trag, tako da, eto, prolazi obuke. Kako izgledaju obuke? Pa u suštini to su obuke na njivama. Na njivama počinjemo sa jednim kvadratićem, ona treba da oseti moj miris, ja gazim po tom kvadratu, onda se posipa hrana, pas mora da bude totalno relaksiran, ja moram da budem totalno relaksirana, da bi eto, pas imao koncentraciju i odradio to kako treba. Rekla si da ti moraš da budeš totalno relaksirana. Koliko tvoja energija utiče na psa? Jako mnogo. Generalno naša energija jako mnogo utiče. Ako smo nervozni, ne treba raditi sa psom. Ako smo ljuti, on sve to osjeća. Iako je to možda nama nemoguće, ali pas sve osjeća, tako da i tekako prenosimo svoju energiju na pse. Da li psi moraju da imaju neke određene karakteristike kako bi uopšte bili pogodni za dresuru? Da li svaka rasa može da bude dresirana uopšte? Naravno. I uvek se savetuje da psi prođu, svi psi prođu ispit socijalizovanog psa. Negde je to u nekim državama uređenim, je to zakonom određeno. Znači da moraju prolaziti dresuru, jer tako preupredimo neke nepovoljne situacije koje bi nam se desile, na primjer, na ulici. Da nam pojuri drugog psa, mačku, jer je pas fokusiran time na nas. Jel bolje kada imamo dresiranog psa za svakog vlasnika ili prosto da ga onako kod kuće učimo po nekim našim pravilima? Ne po našim pravilima. Postoje stručna lica koje su sertifikovana za to. Opet se i oko toga treba detaljno raspitati, jer ima dosta dresera koji, eto, zloupotrebe svoju funkciju, nemaju sertifikate i mogu vam upropastiti psa. Pa prosto, mislim, naučiti ga nekim stvarima, na primjer, agresivno postupiti sa psom, izazvati neko nepoželjno ponašanje, ne rade direktno sa vama, nego uzmu psa, rade sa psom i nakon toga vam vrate psa, vi ne umete da rukujete sa psom. Znači, to nije rešenje. Tako da, dobro se posavetovati oko dresera, kod koga vodite psa, da obavezno, eto, bude sertifikovan i to je u suštini to. Hvala puno, Aleksandra, na ovom razgovoru. Eto, čuli smo, dresura psa nije samo radi njegove poslušnosti, već nam može pomoći i u mnogobrojnim situacijama koje su emotivne i stresne za ljude, tako da pas je zaista najbolji čovekov prijatelj, ne kaže se to za džabe. Toliko u ovom javljenju. Deja Sarapa. Hvala ti, Dragana. Ovo je bila uključenje o kučićima, sutra o mačićima. Idemo sada da čujemo. Evo, gospodin Kimović. Brisel da ispuni obećanje i primi Zapadni Balkan predsjednik Mađarske. Između ostalog, to je jedna od poruka. Kaže, vašu zemlju doživljavamo ne samo kao strateškog partnera, već i kao iskrenog prijatelja. To je upravo ono što smo pričali. Sa mnogo zemalja sa kojima se graničimo, imali smo periode mira, imali smo periode neprijateljstva. Mađarska jeste jedna od tih zemalja i prosto ona je dokaz ličnih odnosa predsjednika. S druge strane, i pokazuje da zaista politika uvek prati ekonomiju. Ekonomija je možda i... Ne samo to, nego vidite kako normalni ljudi mogu da pomire narode. A evo šta nam stižu, koje poruke iz Zagreba, iz dela Sarajeva, ali tako, sarajevske telite, podmirice. Ali važno je ovo, da nam Mađarska zaista bude takav partner na ovom putu kojim smo krenuli. Već od 2000. godine su sva državna dokumenta takva da je Evropska unija strateški cilj i dobro je da imamo zaista takve partnere. S druge strane, i Srbija kao najveća zemlja u regionu ima obavezu da, bez obzira na ta neprijateljstva, učini okruženje podnošljivim. Da, naravno, videli smo to iz prethodnih posjeta Tuska, Mitsotakisa, Ursule von der Leyen, susreta sa Orbanom i Ficom, mnogo od tih diplomatskih aktivnosti koje negde posjećuju nas puta. Nikada više i nikada veće državnih zvaničnika, ne samo okolnih zemalja, nego iz čitavog sveta, i Francuske, i Kine,
i Turske da su bili ovde u poseti Beogradu, onako sa puno uvažavanja. I mislim da je to dokaz našeg pravca i dokaz da je Srbija definitivno lokomotiva, ja volim da kažem, soko ovog dela Evrope i da jednostavno mnogi sa nama žele da grade i mostove, a ne mostove u tom samo smislu da gradimo fizički, nego jednostavno mostove da spajamo. Ekonomija je nešto što definitivno spaja ljude. I kad se bavite ekonomijom, malo vi vremena imate da se bavite nekim trivialnim stvarima. Zato nekada naše okruženje, da kažem ono sa leve strane, posegne za nekim rešenjima ili posegne za nekim parolama koje nisu onako u fokusu, jer jednostavno njihova nervoza, kad se ispolji na adekvatan način, vi znate da ste na dobrom putu. Jednostavno i ta Hrvatska koju stalno spominjemo, ne mogu oni nas da zaustavi u ovom putu koji smo mi krenuli. I kada dođe vreme za glasanje, ali mislite će neko da pita Hrvate? Pa naravno da neće. Znači, vidjet ćemo. Jednostavno dobit će nalog kako će da se izjasne. Ali dobro, nije lako čitati bljuvotine onog Picule. Nije lako. Ustašoidne natpise i ostale gluposti. Ali da pređemo na odnošavanje našoj političkoj sceni. Opšte pesničenje u Stranci slobode i pravde. Marinika i Đilas napali svoju poslanicu. Tuča izbila kada je Marinika rekla da bi Đorđić i Veselinović morali da vrate mandate. Gospođa Pernat ju je tada pitala zašto ti nisi vratila mandate kada si prelazila 100 puta iz stranke u stranku. Tada je izbio haos i opšta tuča. Marinika je skočila na poslanicu Pernat. Krenula je da je udara čupa za kosu i grebe po licu. Đilas je skočio da pomogne Mariniki. Glumatao je da razvaja žene, a sve vreme vikao na Pernatovu. Na kraju ona je napustila sastanak i najavila će sutra i ona napustiti poslanički klub SSP, piše Informer. Pa šta reći? Pa ovo pokazuje sve ono što smo im pričali. To su te njihove pretnje, nasiljem. Je li to Srbija protiv nasilja? Upravo sam to htio da kažem. Oni su zlopotrebili jedan izuzetno tragičan događaj koji je potresao zaista svakog stanovnika u Srbiji. Čak dali i naziv Stranci Srbija protiv nasilja, koja je trajala samo 6 meseci. Dok su bili u poziciji. Sad zamislite kako bi bili kada bi bili na vlasti, kada su izazovi mnogo veći. Da. Kaže, Đilas je napustila još 2 poslanika kada smo već kod Informera i kod opozicije. Sve će otkriti danas pred novinarima. Đorđo Đorđić i Željko Veselinović najavili su za danas konferenciju za medije. Poručili su da će u narednom periodu nastupati kao samostalni poslanici. Razlog je trebao će zaopštiti danas na konferenciji samostalni, za medije. Samostalni od samih sebe. Nije to prvi slučaj da ih napuštaju. Mi sad kad pričamo o narodnim poslanicima, ali i po dubini kompletno, napuštaju ih ljudi i članovi, i simpatizeri i tome slično, jer nisu opravdali ono zašto su ih podržali, a to je da imate neki program, da date neki predlog. Vi ne možete da budete, vi niste opozicija, kako se oni ponašaju. Drugo, imena njihovih stranaka, ajde vi sutra kao neki glasač dođete tamo na biralište. Kako se zovu stranke? Pa svaki 5-6 meseci menjaju imena stranaka. Ja ne znam i kako se zovu oni, nego samo kao prefiks Đilas, Đilasova stranka. I mnogi će ih napustiti upravo zbog toga što ljudi ne žele nasilje. Ljudi žele da se razvijamo jedno moderno društvo, žele da vas čuju neki predlog konstruktivan, da izađete kako ćemo mi da živimo bolje za 5 do 10 godina, kad vi, ako pretendujete da dođete na vlast, kad vi dođete na vlast, na koji način, a ne da rušite ono što sam ja napravio, a pritom vi, kad ste bili, ništa niste uradili. Tako da će još mnogo ljudi tu, ne samo da napusti, nego jednostavno te stranke kontraške, ja ih tako zovem, vi ste kontraš svoje zemlje, svom predsedniku. Pa čak na kraju ma, i svojim biračima. Ma ne smeju ni da napuste, plaše se ali, da ih ne izbubecaju Marinika i Đilas. To nije partija. Oni uvote pa biju ljude. To je privatna kompanija. Dakle, to se vidi iz ovoga. Da jedan čovek donosi odluke da li ćete vi dati ostavku ili nećete dati ostavku. Nema programa, nema projekta, nema ideja. Dakle, jedina ideja je da smenimo predsednika i to je da mi dođemo na vlast. To se videlo iz onog predloga zakona o rudarenju. Izmena zakona koji je privremenog karaktera. Dakle, da sad zabranimo eksploataciju, pa dok mi ne dođemo na vlast. I to pokazuje neozbiljnost opozicije. Vrlo su složena vremena, dakle, geopolitički nikada možda opasnija i prosto potrebna nam je nova opozicija. Mislim da ova opozicija treba da ode u istoriju. Treba nam zrelija, nekako je svesna situacija koja će biti korektiv vlasti i u ovim teškim vremenima se okupiti oko najvažnijih nacionalnih pitanja. Jasno. I sad nekako mi brinemo o međunarodnoj politici i opoziciji, o deci. Čini mi se da se nešto baš dešava sa decom
na šta bi trebalo da nas alarmira. Nacistički simboli se širi po mrežama. Na školskom danu na sajmu knjiga pokušali su da ukradu omot knjige sa nemačkom uniformom i svastikom. Kad je pitala gospođa zašto, da bi se fotografisali na društvenim mrežama, simuliraju Hitlerove brkove i simuliraju Sieg Heil u školi. Govori se o deci do 12 godina. Kaže, niko ne tvrdi da su ovo deca neonacisti, ali svakako je sporan sadržaj koji šire i najtraženija među decom do 11 godina knjiga Kultura u nacističkoj Nemačkoj. Da, ali u svetu i treba da ostane ono, kad spomene neko Adolfa Hitlera, treba uvek da ostane onaj prefiks i simbol da je on bio simbol fašizma i nacizma i da jednostavno na taj način uvek odvojimo one prave vrednosti od onih koji su prošlost. Ali, nažalost, imamo ovakvih slučajeva i bilo je i to ima svuda u svetu. Ja sam bio, recimo, letos u Italiji na moru. Pa znate dole da u Lidu Diezolu u prodavnicama prodaju Dučea, Hitlera, to su vina, i belo, i crveno, i tako dalje, sa njegovim etiketama. I mogu vam reći da Nemci kada dolaze, pa ne samo Nemci, kupuju, ali kupuju ljudi iz radoznalosti, ne samo zato što neko je pristalica Adolfa Hitlera i nešto slično, nego jednostavno više iz radoznalosti, a to su stvari koje se očigledno prenose, društvene mreže su čudo. Znate kako i decu treba da usmeravamo, da im pričamo o tome. Deca moraju da znaju našu istoriju, da jednostavno znaju šta je prošlo, šta je loše, ko je nacista. Dobro, ta revizija istorije ne uže traje, vidimo vi što se dešava. I ono što nismo uradili pomirenje između četnika i partizana i zato i dan danas se suočavamo sa nekim ali revizije prvog i drugog svetskog rata traje već dugo. Pričamo o reviziji prvog svetskog rata. Pogledamo mi ko sedi u Evropskom parlamentu. Tamo je sedela Ruža Tomažić, koja je pisala pesmice o poglavniku, koljaču, masovnom ubici, Anti Paveliću. Tu je ta ludara, ta lujka je sedjela u Evropskom parlamentu. Mogli su čak i tu budalu da stave da bude izvestila za Srbiju. Mogli su. Ta Evropski parlament, ne znaš šta radi. Ali, Zarpa, revizije istorije... Naši su umivenije ustaša. Revizije istorije prvog i drugog svjetskog rata se već radi dugo. Pitanje je šta što mi stojimo, čutimo i ne negujemo ta sećanja na fašizam. Nekad ste, kada ste spomenuli nacistu, znali da je to Nemac. Evo, taj termin se proširio, to se više ne odnosi na Nemce. Nemci su još 43. napravili odelenje koje se bavilo relativizacijom zločina u Drugom svjetskom ratu. Naravno. Dakle, ozbiljno se bave time. Evo, za 10-15 godine, ko će pričati o Dachau, u Auschwitzu, o zločinima koji se tamo dešavali? Pa, ako se ovako nastavi s ovom decom, ne, pošto crtaju svastiku po rukama i sve ostalo. Pričamo o Jasenovcu također. Jasenovac je također nešto što je podložno reviziji istorije, relativizaciji zločina i mi moramo tome ozbiljno pristupiti. Dakle, mi moramo da se bavimo našim kadrovima, moramo da delegiramo najbolje ljude, moramo se baviti našom istorijom, negovati sećanja, ali i razmišljati o budućnosti. Da, ali posvetimo se i ovoj domaćoj političkoj sceni. Dosta je tu zanimljivosti. Kaže Srpski telegraf, Ružić izmišlja... Na Kosovo i Hitlera, ajde. Dobro, Kosovo, sad ću. Ružić izmislio za Srbija šume, pa počeo da pljuje po Vučiću. Napad na SNS pokušao je predstaviti kao potez čoveka s kičmom. Razlozi su drugačiji. Skupoceni Rolex i luksuzna letovanja, piše Srpski telegraf. Dačić se ogradio, stoji u SNS. Kako vidite vi ovo? Vidim koji Rolex ima. Vidim vrlo jednostavno. Očigledno da unutar Socijalističke partije Srbije ima neke problematike koje će oni rešavati na svojim organima, a sa druge strane nije prvi put da je Branko Ružić nezadovoljan i on taj status svoj rešava i ove poruke koje upućuje. Ali bi Stoličica neka rešila sve? Pa verovatno, ali oni najbolje znaju šta je ko kome obećao, da li neko nije ispunio, da li su to Srbija šume, da li je to neka druga služba i tome slično. Ali opet je Branko Ružić ispao kao 13. prase da nije dobio deo kolača, a mnogi su dobili tamo i uvek se u SPS-u nekako svodi na 5 do 10 ljudi koji su vidljivi i prepoznatljivi. Nema to one mlade kadrove, a negde je Branko Ružić, bar pričaju tako da je predvodnik onih nekih mladih koji su manje vidljivi. Više li on mlad? Pa vidjet ćemo, pa ne, ali predvodnik je mlađa populacija koje su pristalice Socijalističke partije, nekako vide Branka Ružića za lidera i mislim da oni treba unutar svoje partije da se izbore oko toga, da ove neke stvari ne treba da izlaze u javnost. Što ne treba, čovjek rekao. A kad su već izašle, mi treba da komentarišemo o tome, a oni na svojim partijskim organima da reše ako treba da ga kazne ili treba da ga unaprede ili treba da pričaju. Svakako ne treba predsjednik Srbije da bude u fokusu toga, jer to je unutarstranački problem. Ivica je dao jasan stav i izneo ga je javnosti i to je ono što je najvažnije. SPS sa SNS-om već 12 godina zaista preoblikuje Srbiju i infrastrukturno i u svakom drugom smislu, u smislu spoljne politike, geopolitike.
predsednik je pružio zaista punu podršku i politici predsednika Republike, ali i partnerstvu sa SNS-om. I to je zaista najvažnije u ovoj priči koja se u ovom trenutku zaista mislim da polako jenjava ta priča na tu temu, ali evo, imamo jedinstven stav po tom pitanju. Tu prosto ne vidim mesta da bi priču. Dobro, će li organi stranke preduzeti nešto povodom ovih izjava Ružića? Pa bilo je predsjedništvo, bilo je izvršni odbor, prosto dali smo zaista podršku politici jedinstveno i to je to. Da je to najvažnije. Dobro, ko se ne slaže, izađe, osnuje svoju stranku i... Uvek imate pravac i put i mogućnost da to učinite. Tako je. Nisam psiho, testirali me na VMA da budem oficir. Bože, sačuvaj. Radili su mi psihološki testove, proveru ličnosti u aprilu 2022. Bio sam normalan. U aprilu 2022. kaže bio sam normalan. Mogao sam da radim u vojsci. Ubice iz Mladenovca, iz Dubone i Malog Orašija. Neverovatno, juče je skandal. Informer, nas otran informer. Neverovatno, neverovatno. Priča koja potresa neprestano, svakodnevno nas potresa i zaista ta izjava je stravična. Dakle, posle 9 ubijenih, 12 ranjenih, roditelji koji preživljavaju neprestano istu tragediju, taj dan koji ih je uzavio... Ovo je ponovljeni teror, ovo je... Potpuno neverovatno uopšte da... Prvo, zaista mislim da bi novine trebale da vode računa o naslovima. Kad su ovakvi slučaje u pitanju. Zaista, roditelji su preživjeli jednu zaista traumu i negde bi mogla i možda da malo odimo računa da ipak kroz medije taj slučaj gledamo na jedan drugačiji način. Pričamo o tome i pričamo o Ribnikaru. To su dva slučaje zaista koje ne smiju da imaju takav fokus u javnosti na način na koji ga sad imamo. I vidimo ovaj zločinac kad se pojavljuje na suđenjima, da uopšte ne pokazuje empatiju, da se smeje, da jednostavno... Meni mu je inče smetalo što ga zovu izveštaj veštaka psihopata. I odbio je da razgovara na tu temu, na pitanja advokata porodica stradalih. I stalno se poziva na to da je on pre 2 godine ispunjavao neke uslove. Međutim, i ono što je najbitnije u svemu veštačenje je pokazalo da je on bio pri čistoj svesti, da je jednostavno to uradio svesno, da nije bilo nikakvih tu problema. Što je pokušao u jednom momentu da se i poziva na to da ga je neko isprovocirao, da je delovao u afektu, što očigledno nije slučaj, i on treba da dobije zasluženu kaznu. To je maksimalnu kaznu, iako to nikada neće moći da porodice dovede u jedan status. I da je to sve u afektu, to ga ne opravdava za takvo delo. Nema tu afekta, zato i treba vratiti. Ja sam uvek i pričao i najtežu sankciju za takvu vrstu krivičnih dela i nema mi tu šta uopšte da pričamo. Koja je to poloma najteža? Smrtna kazna? Naravno, smrtna kazna. A za neko kaže da to je najlakše? Sekundi, pa gotovo. Pa neka bude da je najlakše, ali život za život. Ali već roditelji razmišljaju iz porodice stradalih i rodbina, šta će biti kada taj ludak, na primjer, izađe iz zatvora? Mislim da su dve stvari važne. Jedna stvar je da... Još ne vidimo šta se to dešavalo pre tog tragičnog slučajeva. Zašto jedan takav momak nije u zatvoru? Znamo da je on bio podložan tome. Otkud tolika količina oružja u njemu? Ja bih volio nekad imao, vidimo i epilog te istrage. Ko je kriv u tom lancu celom? Ko nije detektuo jednog... Mislite, ko je stavio papir u fioku? Ko je stavio papir u fioku? Naprimjer, ja bih jako volio da vidim to. S druge strane, pričamo o smrtnoj kazni koja se... nije pokazala kao dobra iz razloga, daću plastičan primjer, kada se dešava neka pljačka, kada se dešava neko ranjavanje ili ubistvo. Ako postoji živi svedok, upravo zbog toga da ne bi bio svedok i da ne bi bio osuđen smrtnu kaznu, čovjek koji ulazi u to, ide na to da ubije i tog svedoka. I to je jedna od opasnih kategorija, pored niza anomalija koje to nosi, ali se slažem da je lični, emotivni osjećaj takav, baš kakav je Andrija opisao, ali sa druge strane, nije slučaj ima koji to ne opravdavaju. Iz tog razloga mislim da mi treba da više vodimo računa o naslovima, o retorici, o narativu i da negde te rane, žive rane tih roditelja ne dosoljavamo. Da, malo se svuda preteralo. Jeste. Čini mi se da se svuda preteralo u društvu i u retorici, i u načinu komuniciranja, i javno, a i, da kažemo, privatno. Neću da kažem da previše toga ima, ali stvarno mnogo toga ima i drugo. I znamo i sami da novinari kada pišu, da jednostavno mnogi pecaju na naslov,
da jednostavno naslov ili fotografija koju objavite na naslovnoj strani ipak treba da ide u nekom pravcu drugom, ne treba ići i na taj način ne samo da podstičete nasilje, nego jednostavno budite neke koji su možda uspavani, a svakako porodice stradalih, mislim i na Ribnikar, mislim i na Dubonu, da jednostavno preživljavaju i preživljavaće odmah ovo ko zna koliko još puta na svakom ročištu iz početka i sa jednim pitanjem zašto moje dete. Počinici takvih dela najčešće empatiju ne iskazuju, ne najčešće nego nemaju. Ne iskazuju, nemaju je, da. Ali juče je naš gost bio tako, a izdvojila si ti već temu, da? Jesam, sa nas na strane Kurira, kada već pričamo o deci i o zločinima, ja i ovo zovem zločinom, grupe Jure Pedofila i sa njima se obračunavaju. Sagovornici Kurira kažu da su one opasne po društvo. Međutim, postoje oprečne mišljenje. U Srbiji na društvenim mrežama vrše više organizacije koje se predstavljaju kao borci protiv seksualnih predatora. Sagovornici Kurira kažu da je deljenje pravde mimo zakona vodi u bezumlje i u haos, što realno i jeste tako, ali ne znam da li ste videli. Sad je svuda isto. Kao što se ovaj kukasti krst svuda pokazuje, mnogo više se pokazuju snimci raznih predatora. Onda su to grupe koje ih snimaju i traže da se javno izvinjavaju. To su uglavnom muškarci koji se dopisuju sa dečacima i sa devojčicama, maloletnim muškarcima, piše od 50. Izuzetno je opasan taj digitalni sadržaj. Kada pričamo o internetu, o društvenim mrežama, u porastu je trgovina decom preko online trgovina, u porastu preko 60% je dece u online trgovini ljudima. To je nešto sa čime treba borimo. Naravno, tu je uvek služba za suzbijanje visokotehnološkog kriminala i mislim da ona treba da bude uvek angažovana u ovakvim slučajima i zaista se moramo svi truditi da se borimo protiv tih predatora, što nije lako u današnjem vremenu. Društvene mreže daju neograničen resurs, oni su vrlo pažljivi, mudri, strpljivi, bave se... Dopisuju se pa se dogovore da se vide, onda se pojavi ovih 5 momaka, 6, 7, koliko već. Moramo svi zajedno vratiti pravdu u ruke policije, MUP-a, sudstva, pravosuđe i oni zaista moraju da pokušaju. Vidjet ćemo sada izmene ZKP-a, šta će doneti. Negde se nadležnost suda i tužilaštva prepliču, nešto prelazi neke nadležnosti tužilaštva na suda i tužilaštvo neće moći da se meša u rad policije u tom smislu. Ali jako je opasno kad uzmete pravdu u svoje ruke, to može stvarno da ode u nekom nekontrolisanom smeru. Ako imate informaciju, ako imate snimak, ako imate bilo šta, fotografiju nekoga, dokaze, predajte policiji, da policija uradi svoj deo i da on dobije onu kaznu koju treba da dobije. Inače, neko prebijanje na ulici ili javno kačenje, ja čak i nemam ništa protiv, da se svaka fotografija okači, a to treba da uradi nadležni organ. Kada se dokaže da je neko počinilac nečega, a gledao sam ja snimke, mislim da je preko 60 godina, komunicirao je sa devojčicom od 15 godina. Da. Ništa li njemu nisu, ali su ga recimo okačili sa kompletnom onom izjavom gde su tražili da se izvini, da se nikada to neće više desiti. Ali on čovjek mora da se podvrgne lečenju. Da, to mora da ide da se leči čovjek. A ne tome da se javno obeća da on neće više nikada. Dakle, on je bolestan čovjek i on čovjek treba da bude ili u zatvoru ili u bolnici, u psihijatrijskoj bolnici. Dakle, to su potpuno okrenute vrednosti. Ne može niko i ne sme niko da uzima pravdu u svoje ruke. Postoje slučajevi koji nisu ni za policiju. Pa Igor Jurić kaže, zamislite da sam ja uzeo pravdu u svoje ruke. Ja bih samo da sad ovo je jedna... To je put ka anarhiji. Da, ovo je jedna tema gde isto treba da dolaze deca, samo što pitanje je koliko dece. Pošto gledate obojice košarku, zato košarkaši moraju pionir, kaže, večiti i do 40.000 navijača lete iz arene zbog tenisa u sredu i u petak neće biti, neće igrati ni Zvezda ni Partizan u areni, već u Pioniru, tako da ako 7.000, 20.000 znači 13.000 ljudi koji su platili kartu. Belgrade Open. Ja nisam, evo, sad sam pročitala. Mislim, šteta zbog košarke, košarka tu mnogo gubi.
mnogo dece neće imati mesta na tribinama. Mnogi koji su kupili karte i one sezonske propusnice koji kažu da Partizan ima preko 15.000 i Zvezda ima 10-12.000. Jednostavno u Pioniru i znate sami da 6.500-7.000 može da stane. Svakako oštećeni. Ali ono što je recimo... Pa ko će da staje? Kako da odaberemo ko će da uđe u Pionir? Ko uđe u Šoj, nema šta više. Ne, odredili su koji sektor idu na koje strane u Pioniru. Nivo 400 na gore, ne ide uopšte. Sada ako si kupio kartu za nivo 400, ništa. Zbog teniske utakmice imate dva top događaja. Dakle, imate Zvezdu, Partizan, 40.000 ljudi na koji dolaze ljudi iz regiona, dolaze i gledaju takve utakmice. Svi dolaze. Evo, volim da vidim koliko će biti gledalaca. Dolaze porodice, dolaze roditelji sa malom decom i drugo. Jedino što je dobro u svemu tome što će biti dve pobede u Pioniru, ali sve ostalo odnosno na navijače nije. Da, bit će dve pobjede. Mora budu dve pobjede. Dobra vest za reprezentaciju. Avramović sleće iz Moskve među Orlove. Pešić, poslali smo preliminarni spisak sa 26 imena. Vidjet ćemo, Pešić je ostao selektor. To je dobro. Da, to je dobro. Pešić je pokazao da je očigledno lider koji ume da sastavi, ume da motiviše igrače. Okupio je i prošle i pretprošle godine konačno jedan sastav koji može da odgovori zadatku. Ajde da kažem, one koje je izabrao, oni su se i odazvali, mislim, prevashodno na Jokića, Bogdana i ostale. I mislim da treba da pratimo te trendove, da damo punu podršku, a košarkaši nam to vraćaju unazad nekoliko godina. Čak smo ih u jednom momentu, ako sećate, otpisali, doneli su na medalju sa tog svetskog prvenstva. Tako da... Treba razmišljati tome... Mista profesora Aleksandru Nikolić otkrivena juče u Beogradskom Pioniru. Treba razmišljati šta posle Pešića. Ako Pešić nije nekim godinama sa kim možemo imati dugoročno planiranje. Dakle, moramo ući u jedno strateško planiranje, ne samo u košarci, nego i na državnom nivou. Ko je taj ko će naslediti Pešića, već moramo negde formirati naslednika. Aca Nikolić kao neko ko je brend zaista i drago mi je što je, evo, kroz novinske članke zaista spomenut. On je neko ko je bio baza praktično i košarkaša, ali i novih trenera je pravio ozbiljne trenere. I sjajno što je došla njegova, mislim da je ćerka bila, bili su i Čović i Žos, svi su bili, stvarno, svi su bili iz košarke, vaš je bilo onako dobro da vidite. On je beležio živote svih, evo, aktualnih trenera koji su neko ime u svetu košarke. Da. Bebek u otkazan koncert, bivši pevač Bila Dugmeta, povodom 50 godina karijere, nije prodao ni 50 karata za nastup u Beogradu. Srbi se opametili, posle... Oluje puko ko zvečka. Baš teta. Pobjeda Srpskog telegrafa, pišu kolege Srpskog telegrafa, koji je prvi pozvao da se Hrvati ustašu zabrane koncert najavljen za 15. novembar. Nadam se da smo se opametili. Sa druge strane, ja nisam pobornik toga da se pošto poto otkazuju koncerti svima koji dolaze iz Hrvatske. Ali ko neće da kupi kartu? Ali oni koji su se, da kažemo, grešili, oni koji su ispaljivali strele, oni koji su podsticali na nasilje dole, pogotovo u Hrvatskoj, naravno da im nije mesto ovde i treba sve da učinimo, pogotovo menadžeri. Bosanski ustašoid koji ide i slavi tamo klanje i ubijanje Srba, onda ovde dođe po pare. Pa ne može, nismo dođe budale. Upravo tako i treba da znamo gde je granica, a jednostavno ljudi da se opamete, pa nek idu ako hoće da ga gledaju, neka ga gledaju u Zagrebu tamo i neka ga slušaju. Ali u redu je što mi nemamo više verbalni delikt. Ovo je čist čin ljudi koji hoće ili neće ga slušaju. Tako je. Politika je prekrajena naša života, definitivno. Nekada se pevači, muzičari... Od kada je Svetka i Veka, tako je, pa još od pećine. Ma, nažalost. Ali se nisu bavili, ali se javne ličnosti nisu na ovaj način bavile politikom, nisu davale izjave koje se sviđaju ekstremnim desičarima, kao što to rade zaista u Hrvatskoj. Nekad smo kroz muziku, muzika je spajala i nacije, i vere, i prosto bi morali sve da učinimo da ponovo vratimo tu ideju. Dakle, nažalost, ideja multikulturalizma nije uspjela u Evropi, a negde Jugoslavija je bila preteča Evrope i Evropske unije i vidimo kako je završila. Ali to jeste negde ideja. Da li će to biti sudbina Evrope? Pa ne, morat će da se redefiniše. U svakom slučaju, dobro pitanje za promišljanje za svakog od nas, ali mislim da će doći do redefinisanja Evropske unije i ne znam, prosto kada budemo došli na red, a mislim da idemo ka tom putu, da će Evropa izgledati mnogo drugačije. Dobro. Ima ozbiljnih problema. Ali moram jednu vest da obradujem celu naciju. Košarkaši Denvera Nagetsa pobedili su Toronto Raptors rezultatom 127-125 posle produžetka na gostovanju u prvenstvu. Koliko Jokara dao poena? 40.
Jokić je meču postigao 40 poena, 10 skokova, 4 asistencije. A ste čuli će Bogdan Bogdanović izgleda u Denver isto da ide? A, zavite, kako bi to bilo dobro. Koliko bi to bilo dobro? U pobjedičkoj ekipi Kristijan Brau, Jamal Mari postigli 17, Aaron Gordon 16 skokova, ali nešto se Westbrook ne snalazi. Dobro, treba mu vremena da se uklopi u ekipu koja je zaista Jokić dominantan, u kome Mare je tu negde iza njega i čini jedan tandem. A ako bi došao Bogdan Bogdanović i taj tandem Jokić-Bogdanović bi bio idealan, Bogdanović je neko koji je zaslužio svih ovih godina odnosom prema reprezentaciji, prema klubovima u kojima radi. To je možda najveći rad među sportistima i zaista bih volio da se oni spoje u Denver. A Jokić je definitivno vođa. Bogdan je vođa, možda zamislite sad na jedno mesto da imate... Pritom su nesebični obojica. I drugo, i dobri su, pre svega oni su dobri ljudi. A onda su dobri košarkaši i što kaže, koje god klubovima su bili... Pored Jokića nema nijedno vođe više. Pored? Ali nije, ali Jokić nije u tom fazoru. Ja sam gledao skoro neki njegov intervju. Iako nije u tom fazoru, ali ne može, jednostavno ne može. On je rođeni vođa. Tako je profil igrač. Borba za život mališara u institutu za majku i dete. Lekari izveli čudo na otvorenom srcu, spasli dečaka. Žaveća okolnost je bila i teška sistemska infekcija i to što su dva od tri zaliska aorte praktično bila neupotrebljiva. Spasi dečaka, petogodišnjaka iz Tuzle, na otvorno srcu, izvali čuda. U morovih ružih vesti bilo bi dobro da se emisije završe bar sa lepom vesti. Tako je. Zato sam ovo izdvojio. To radio naš tim, domaći tim, srpski tim u našoj bolnici i svaka čast i što kaže podrška za sve u budući. Da. Lepo. Hvala vam. Da završimo sreću. Hvala vam. Da vidimo...